Jeste ljudi moji, veliki pozdrav i dobrodošli u novi klip. Ljudi, vraćamo se posle 3 nedelja pauze nazad. Sigurno ste se pitali zašto nema novih klipova toliko dugo i da vam pravo kažem, imao sam tako, eto, nisam u stvari imao vremena. Nekad je tako u životu, mislim, oko porodice i uopšte, znate i sami, nekako, ne znam, pored toga isto kao da sam se neka čovjek totalno nekako navikne i zaboravi, znači kad čim prestane malo da snima i kad imaš obaveze, onda to dođe to tako, ali dobro, nebitno je to tako, uglavnom, bitno je da mi je jako drago, eto, da se vraćamo ljudi na mom gaming kanalu i ja, kao što vidite, nastavljamo dalje ovaj novi Test Drive Unlimited Solo Ground. Pa ćemo sada vidimo, nastavit ćemo tu dalje ko uvek gdje smo stali. Ovo će sada bude part 2, znate i sami kad smo igrali part 1. Bilo je stvarno savršeno onog tek početak igrice. Ja, i čuli ste sigurno u vezi ovaj Test Drive Unlimited Solo Ground da u zadnje vrijeme stvarno imaju problema, jako problema sa ovom igricom. Loš je bio start, taj release. Da, znači može se reći sad skoro mjesec dana kako je sad, kako je izašla ova igrica i do sada imali su dosta problema sa serverima. Znači, ukupno, da ne bi sad puno pričao, da bi nastavili sad ovu igricu dalje, ajmo već da je startamo. Kažem vam, dosta su imali nekih problema. To i sad nekako pokušavaju sa updates, znači bore se i rekli su da neće da odustaju. Mislim, normalno. Znači, kad već... Mogu vam čak isto i da vam pokažem, pa ćete malo primetiti, mislim, dosta neki sigurno i znaju to, ali ja ću opet, volim tako da, kad smo već ovdje, nastavimo dalje. Uglavnom vidite i sami, ovako inače sad radi bolje, evo vidimo i sami, nalaze se online igrači, evo imamo, koliko ovdje imamo, 3, 4, 5, 6, 7, evo ovdje su sad, na primjer, 7, ovi, evo, 7 online igrača, 7-8. Ja, ljudi, i sad sam kupio ovaj BMW M4, ljudi. Jako je brutalan. Kao što vidite, košto je 880.000, ljudi. I stvarno je savršen. Živancija je. Zvuk i sve, i kako menja brzina, opazite sad. I mnogo... Mnogo bolje nego u Forza Horizon 5. Mnogo realniji zvuk kad, i kad menja brzine i kad one gume kako škripe, znači ne škripe stalno isto, znači to je isto mnogo realnije napravljeno nego u Forza Horizon 5. Mm-hmm.
Ovdje ide uzbrdo, pa zato je tako malo sporije, ali inače ide dobro. Odigramo jednu trku i inače da se završi ovaj klip, pa ćemo u sljedeći dalje nastaviti i da vidimo isto kad ćemo na live-u, jer na live-u ćemo moći mnogo duže da igramo i više da prelazimo. Razumete? A, to su te. Treba da se prelazi, da vidimo ovo. To sam našao. Trke. Da bit ćemo na, opet na auto, ono, pola automatik. Pošto ako menjam ja sad brzine, može naš, znate, ovaj, lakše mi je sad, ne moram da mislim na to. Vidimo koliko ovdje mora, maksimalno 550 mora da imamo. Čekaj, pre nego što bi se takmičio, da pokušamo malo da ga pojačamo. Ako može. E, ovdje. Da vidimo malo da mu povećamo konja. Jer nešto kao da ide dobro, ali kao da mi se čini da nije nešto. Ili se da je tako spor kad dođe do 200 i onda nekako spori. Ipak je M4, jel? Ga. Bina.
će da ide ko lud. E da vidimo sad. Pa kad budemo još... Mogu onda još ovaj kratku brzinu ovo i ovo da mu ubati. Ovi guma. A osjeti se, mnogo je bolji sad. Ovako treba da ide. Sad je odlično. Sad ćemo da odigramo jednu trku i onda ćemo, će biti dosta za danas za ovaj klip i onda ćemo, reću vam posle. Ja? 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 E sad da vidimo još ovu trku i onda ćemo da završimo ovaj klip. Sljedeći auto će da bude Nissan GT-R, ljudi. Pa jedva čekam, verujte mi koliko se radujem na
Nisam GTR kad bude, jer do sada još nisam ga nijednom još nikad bio kupio u Test Drive ovde u Unlimited, to je novi. Ujebot, prvi čovječ. Yes! Znači ovaj BMW M4 kida, ljudi, kida. Samo još, pošto sad kroz ovu trku su ga, morali smo da smanjimo te poente, što smo malo bre ga frizirali, jer primetilo se da je opet bio malo spori ono posle 200, ali inače je brutalan. Evo ga, level 21. I Solar Pass još malo i klan ovaj level 3. Ok, 23.000, super. Ja, ljudi, to bi bilo to što se tiče Test Drive Unlimited. Solar Crown, ja, ovo je stvarno kida savršen M4, primeti, kažem, ali zvuk, to sad sam te da vam kažem, pošto smo u part 1 nismo toliko analizirali zvuk, ali zvukovi su tako dobri, ljudi, tako dobri. Gledajte ovo kad krenete, ovo je ludilo. Ovo nema šanse, znači da je nijedna uspela konkurencija od ovih open world igrica, da su ovako napravili. Inače, grafika je, znate i sami, ludilo. Evo vidite kad približite isto auto, stvarno je detaljirano, inače ne može što, toliko sam udušen. Čak je za mene, da vam pravo kažem, i bolja grafika od, mislim sad od auta, jeste i od ove iz polja, ovako sve, ali to još moraju da poboljšaju, ali inače, ovako savršeno izgleda, ali što se tiče auta, ovako sa ovaj, sa ova svetla što sijaju, žmigava, sve ovo, što vidimo i kad približimo ovako uopšte, znači, grafika je mnogo, mnogo bolje izgleda nego u Forza Horizon 5, to moram da kažem. Znači, mnogo je nekako ovde čistije, oštrije, ili zvuk, znači nema šanse. Znači, evo ovako, kad krenemo sa ovaj Jeep, sa Porsche Cayenne, ovaj, njega sam bio kupio od isto par dana kada je bilo, više malo, i ovaj, to je ludilo, ljudi. I ovo menjanje brzina, znači šaltanje, koliko je savršeno urađeno, znači mnogo bolje nego u Forza Horizon 5 i u drugoj konkurenciji, ili The Crew i ovi drugi. Znači ovdje nekako ima nešto kao da, ne znam, osjeća se opet nekako što tiče zvuka i sve, kao da vozite onu igricu, onu Gran Turismo 7, na primjer. Uglavnom, koliko će još, šta će da poboljšaju,
ali za sada je stvarno inače savršen. Ajmo. Hop hop hop. Pranje, sad su me obišli. Jebote, ovo moguće. Ode ona jebote. Drugi pranje. Valjda nije strašno. Vidjeli ste sami da je jako jako teško, znači moraju i sa update da poboljšaju i ovaj KI, ovi protivnici, jer mnogo je nekako, čim malo negde udarite ili zaostajete, znači gotovo nećete imati šanse da ga stignete. Znači samo ako imate stvarno sreće, ako je duža malo trka, onda da, a ovako... A. Evo ga, to je taj Solar, nije Season, izvinite, nisam dobro rekao, Solar Pass se zove, nije Season, nego Solar. To je taj gdje se dobiva kad dobijete prilike, kad dođete do level 20 ili 30, dobijate na kraju, dobijate i pre toga, pre nego što će taj Audi, dođe na level 30, što dobije taj Etron, neke, šta ja znam, nagrade, neke naočare, gornji i donji dio i tako dalje, stvari neke, pored toga, pre nego što, ili one animacije kao neke, kako bi rekao. Da vidimo sad, valjda važi ovo.
Dobro, može, možda se računa se i ta pozicija, ali može se uvek. Ovo je prvi smo bili. Da vidimo dalje. Da li ima još negde ovde? Ovde ima trka neka. Ovde ćemo da vidimo ova kakva je. Porsche. Race start.
Ujebote, ovo je stvarno bilo jebeno. Ovo je bilo teško, ljudi. Ej, šata, pazi da ne bude čela. Danas je baš da uđu. Zato što je ladno, vani, a sunce je ovdje. A jos gurni. Možeš. Hoći. Ušla jednom na kip, svidio, kroz rupu. Je ušla. Okej. Okay. Testo 36.000 sad. Mamo. Das Solar Crown Committee informiert, dass eine neue Meldung ansteht. Aha, nešto novo. Ziel wurde erreicht. Da probam opet, ali sa one Audi. Vidimo. Jer on je opet ipak brži malo. Oj, oj, bože. Oj, jedva cekam. Pazi. Oj, svi da kako dole jedu. Možda imamo sad više sreće. Ajde, sad ćemo da vidimo.
ćemo novu mašinu. Neku malo da uzmemo, neku drugu. Da bude isto Senseo, ali neka bolja, znaš. Neka još bolja. Da ima same pec, ali da ima nešto dodatno. Ne, veze, ostavit ćemo ovako na četvrti, ono, nema volje ovdje da ponavljam 100.000 put. Možda ćemo tek moći kad budemo malo imali još brže ovo to, jer vjerovatno ne znam sad. Znaš što je sad ovako teško. Možda ima još neke sljedeće. Da vidimo. Evo, ovo je četvrti. Treba je malo još, budemo još bolji, ali nema veze. Evo. Ovo nismo odradili, ili? Do sada sam stvarno oduševljen što se tiče ovih zvukova, znači kako su napravili zvukove od auta i uopšte, znači ovako fizika, handling i to dobro, možda će još malo oni sa update, malo još da poboljšaju malo ono kamera kad upravljaš to sve, ali nije sad toliko strašno, sve je savršeno, samo malo još da neke detalje da poboljšaju grafika, da bude u budućnosti još bolja, ali da sada ovako nemam šta sad opet nešto negativno da kažem, jer serveri ovako rade dobro. Da sada nekad se desi da nekad dolazi do nekih prekida, ali dobro, to sad nije smak sveta, jednostavno može proći, može se igrati bez problema, bez da ono sad stalno se ponavlja ili smeta, to nećete primetiti uopšte, ali uglavnom, iako ovdje ima još dosta rada u ovoj igrici da se još poboljša sa update, ali bit će to. Znači to obavezno će da poboljšaju, znači isto što sam rekao bio 2025. godine da će da izađe to ostrvo, to što će da se vrati od drugog dela pre od The Surf Unlimited 2 iz 2011. godine, ona Ibiza, i daj Bože, voleo bi isto i da vrate i isto i onu Honolulu, ono Hawaii, što je isto bila poznata u prvi i drugi dio, još ono kad vozimo iznutra, tu mora isto da se dosta poboljša taj FPS da radi, i kad vozimo iznutra da radi, da bude FPS na 60 najmanje, i jer većinom spada uvijek ispod 30, znači na 30 ili ispod 30, tako da tu malo ima potencijala, znači tu mora još da se boljša. Inače ovako vidjeli ste sami da je stvarno, da može da bude i da jeste Test Drive Unlimited. Što se tiče zvuka, moram stvarno reći, znači bez zezanja ljudi, jer znam iz iskustva, mislim igram od 8. godine, znači i znam šta pričam, znači znam sve igrice, znači koji svi ostali uopšte, i onda hoću reći stvarno to što ja vidim i što osjećam, znači zato i vam i govorim to da ja stvarno, moje mišljenje je da je Test Drive Unlimited što se tiče zvuka i uopšte ovako igrica mi je mnogo bolja i interesantnija od Forza Horizon 5, u škripe gume, zavisi kako vi koliko ga bacate i sa koje strane i tako dalje. Znači, stvarno,
to je savršeno zvuk i škripljenje guma i vidi se stvarno da su da znaju da pravu dobro te detalje i to da to prate i paze na to baš. Ne gubim nadu jer dosta neki ljudi uvek znaju gluposti da pričaju, uvek da odmah da odustaju ili da hejtuju, da kažu ja sad neću da kupim ovoj igricu zato što je loša, ali ljudi morate da shvatite, znači ako neka igrica, nažalost ako je tako za release, znači nije imao dobar start, dešava se, ali jebi ga, šta je sad, šta je tu je, znači strpite se. Znači, kome to smeta, nek smeta, ali meni ne smeta, na primjer, ja imam strpljenja, ja verujem u ovoj igrici i jer znam je od 2006. godine kad sam igrao prvi dio i drugi od Test Drive Unlimited, inače postoji i Test Drive dugo, dugo godina od tamo negde 2000. godine ili pre još 90. i neke godine, tako da verujem u ovaj Test Drive Unlimited Solar Crown da stvarno može da bude savršen za budućnost kad budu još radili na ovoj igrici, to će baš, to verujem da će da budne, jer su dosta, dosta nekih stvari potvrdili i ja. I treba jednostavno, ne sme se zaboraviti da je to jedan, mislim, oni su poznati po, oni su pravili VRC, znači Rally i još neke igrice pre toga, tako da su ti nakon, ili načon, kako se kaže, ti publisher, taj developeri i taj KT Racing. Ja, to je jedan, znači, francuski, taj mali studio koji prave Test Drive, Unlimited Solar Crown i zato verujem u njih, znači, bit će uglavnom savršeno. I tako, vidjet ćemo uglavnom, eto, možemo sad da pričamo šta god, ali vidjet ćemo šta će nas očekivati i šta će još da, kako će dalje da se, da napreduje ovi radovi, updates itd. itd. oko Test Drive Unlimited Solar Crown. Obavijestit ću vas uvek kad budemo i tako. Inače, ljudi, hvala vam puno na gledanju. Mi se vidimo u sledeći novi klip. A bit će isto i live stream uskoro novi. Pa ćemo, dosta imamo u planu da neke nove serijale, one što sam objavio, objavit ću vam isto i na Instagram i na Facebook. Na story i tako te ostalo. Ja, ljudi, ništa, vidimo se, hvala vam puno na gledanju i vidimo se opet sad redovno sa klipove, znači neće više biti ovi tako pauza duga što je bila sad ova 3 nedelje, sad dajemo pun gas, vidimo se sutra ili prekosutra u sledeći novi klip sa Test Drive Unlimited Solar Crown. Bit će na live ili još jedan klip, ali uglavnom bit će live. Jako vam se, ljudi, svidio ovaj klip i ako naravno želite da me podržavate na mom YouTube kanalu, zamolio bih vas da se subscribe-ujte, subscribe, like, share i zvonce i stavite zvonce isto obavezno na sve objave da budete obavješteni za svaki novi klip. Hvala vam puno. Vidimo se. Veliki pozdrav. Vaš Igor, kažem. Ćao, ljudi! Ćao!